Kupila sam 3 kg svinjskih butkica koje sam dobro oprala i stavit ću ih u šerpu. Prelit ću butkice sa hladnom vodom. I ostavit ću butkice da odstoje ovako sat vremena u hladnoj vodi. I nakon sat vremena stajanja prosuću ovu vodu i naliću čistu hladnu vodu. Sada ću dodati začine. Dodat ću jednu veću glavicu crnog luka. Dodat ću jednu supenu kašiku bibera u zrnu, 2 supene kašike soli i dodat ću 4 lovorova lista. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću šerpu, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, kuvaću dok meso ne krene da se odvaja od kostiju. To je negde oko 3 sata kuvanja. I evo posle 3 sata butkice su kuvane i sada ću ih izvaditi na tanjir da se hlade. Meso se ohladilo i sada ću ga odvojiti od koske. I ovako ćemo ga usitniti. I evo meso sam odvojila od kostiju i sada ću ga ovako usitniti i stavljati u činiju. Kožu koja je ostala od kolenice takođe usitnite. Usitnila sam meso i kožuru i sada ću dodati jednu glavicu belog luka, a vi dodajte po ukusu. Dodat ću soli, so dodajte po ukusu, ja ću pola kašičice. Bibera isto po ukusu, ja ću dodati pola kašičice. I iseckat ću 3 kisela krastavca sitno. Dodajem seckani kiseli krastavac. Dodat ću i 4 male kutlače buljona gde smo kuvali butkice. Buljon nemojte bacati, možete ga zalediti u kalupe za led i koristiti za razna jela. I sad ću sve lepo promešati. Sve sam ovo lepo promešala i sada mi treba jedan kalup. Sad mi treba folija koju sam presavila nekoliko puta da bude deblja. I stavit ćemo ovako u kalup. Sad ću meso preručiti u kalup. Zatvorit ću sa folijom i ovako lepo pritisnete. I ovako pripremljeno odnosim u frižider da odstoji preko noći. I evo naša kobasica je ostojala preko noći u frižideru i sad ćemo izvaditi iz kalupa.
I evo pogledajte kako izgleda naša salama. Prelepog je ukusa i videli ste kako se jednostavno pravi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo rolovanu svinjsku butkicu. Idemo! Ovdje imam svežu svinjsku butkicu od 2 kg i prvo što ću uraditi, odvojit ću kost od mesa. Ovako pratite kost i pazite da ne presečete kožu. I kada sam odvojila kost od mesa, sad ovako ovo meso malo da je zadebljalo, tu ćemo ga samo malo rasići da se ono razvuče. Tako ćemo uraditi sve da vidimo da je zadebljalo meso. Zatim ću preko mesa staviti foliju i izlupati sa tučkom za meso da se istanje. Evo meso sam izlupala i sada ću pripremiti mešavinu začina za meso. Za to mi je potrebno 1 kašičica puna soli, bibera po ukusu, mešavina začina za meso. Ovo je grčka mešavina začina za meso, koristit ću pola kašičice. Unutra ima ruzmarin, majčina dušica, origano, uzet ću beli luk u prahu i to ću sve sada lepo promešati. I sada ću posuti ovu mešavinu po mesu i dobro ovako utrljati. Kada sam utrljala začinu u meso, dodat ću 6 čenova belog luka koje ću sitniti u presi. Potom ću utrljati i beli luk dobro u meso. I sada ću urolati meso, malo ga ovako priklopite i samo uvijate ovako kao rolat. I ako ovako meso vam ima ovaj žig, pošto sve meso ima taj žig, nemoj da vas buni, to je jestiva boja, grožđana boja i tako da ne morate da skidate. I evo dole sam stavila kanap s kojim ću učvrstiti meso i sada stavljam meso i vezujem ga u čvor. I tako ću sav kanap zavezati. I ostalo je još ovako da ga vežem, koje će ga držati sa strane. I na kraju odsečete krajeve od ovoga kanapa. Ovako pripremljeno meso umotaću u papir za pečenje. I na kraju u foliju za pečenje. I ovako pripremljeno meso stavite u vatrostalnu posudu i nosite u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 2 sata. Nakon 2 sata pečenja otvorit ćemo foliju. I iseći ću papir za pečenje.
I kad smo otvorili foliju i papir za pečenje, vraćam ga nazad u rernu na 200 stepeni da se zapeče 30 minuta. I evo, posle 30 minuta meso se zapeklo i sada ću ostaviti da se dobro ohladi, pa onda nosim u frižider da se lepo stegne preko noći. I evo, naša rolovana butkica se ohladila i sada ćemo iseći da vidimo kako ona izgleda. I evo, pogledajte kako je ona ispala, kako je fantastična. Videli ste, priprema je veoma laka i brza. Možete poslužiti kao hladno predjelo, uživati uz vama omiljeni prilog i salatu. Ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu rolovanu svinjsku butkicu. Prijatno! Prvo što ću raditi, skuvat ću 3 pileća bataka sa karabatakom i 2 pileća filea. U šerpu dodajem glavicu crnog luka, 3 lista lovora i malo bibera u zrnu. Sipat ću vodu da prekrijem meso. Poklopit ću i staviti šerpu na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću do gotovosti. I evo, meso se skuvalo, izvadit ću ga na tanjir da se ohladi. Dok se meso hladi, procedit ću pileći buljon. Buljon će nam trebati za kasnije, meso se ohladilo i sada ću ga iseckati. Usitnila sam belo meso, sada ću batak odvojiti kožu, ona nam ne treba, i odvojit ću meso od koske. Samo usitnite ovako rukama. I ovako iseckano meso prebacujem u činiju. Usitnit ću 3 čena belog luka. Dodat ću kašičicu soli i bibera po ukusu. Buljona sam odvojila 350 ml i u njega sipam 20 g želatina. I to ćemo promešati. Zatim ću dodati pola količine buljona i meso ću usitniti štapnim mikserom. I dodat ću ostatak buljona. I nastavljamo da usitnimo meso. Dodat ću 1 supenu kašiku soka od cvekle i nastaviti da mutimo. Usitnila sam meso i pogledajte sada kako smesa izgleda. A ovde sam pripremila 1 plastičnu flašu, odsekla sam joj vrh i napunit ću je sa smesom. I evo, napunila sam flašu sa smesom. Malo ovako lupnite od 100 da se sve lepo slegne. Prekriću flašu sa folijom.
i nosimo u frižider da odstoji preko noći. I evo, naša salama je odstojala preko noći u frižideru. Skinut ću foliju i izvadit ću salamu iz flaše. Koristit ću makaze da isečem flašu. Pa ćemo polako da odvojimo plastiku. Evo, izvadila sam salamu i sada ćemo iseći da vidimo kako je ona ispala. I evo, vidite kako salama fantastično izgleda. Ima prelepu teksturu i odličan je ukus. Nadam se da će vam se dopasti. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!